Piratoja je pirat. Hajde. Samo ne može da Koji kurac radi? to ne radi kako je. Vi jebem ti u pajac. Probaj, ajde. Stani se zapali lepo. Čak. Polako. Evo ga. Spali. Pali. Evo ga. Daj. Diži ga. Zapali prvo malo pa posle. Malo prvo i posle ga pusti. Pa drži bre ovo. Pusti dole pa ga pripali posle. Pali bre to bre. Ajmo Gali, za milicu, Da me ne dao jedan. Pusti neku gorim. Može. I onda, ja kažem, brate, a sigurno? No, što? Evo mi, gori. Huligani. Gori vetra! Odi na transparente! Bato, pa nema ništa! Gori čum! Sudija! Nema ni gori, brate! Sudija! Evo, vas ti da goriš! Ne možeš sudija dobro. Pali se! Idi vrati, rekao. Ovo ne me kurac. Ja ne mogu ni goriš.